Danas igramo face to face trke sa impadinom i šonadinom i bit će pucanja i guranja i udaranja i to je to. Ćao ljudi. Žuti. Česte braću, dobra trka neka, ej. Fantastična, žuti je ko? Šonadin, plav je impadin. Ajmo, možemo krenuti. A, stvarno neko žuti, ja to random onako bez reko. Op, opa ta. Česte braću, dobro. Joj, šta je ovo, kugle za kuganje. Lajkujte video, braću. Obavezno ljudi, idemo bar 33 lajka. Na ovom videu. Minimum. Ja se okrenu. Ne izlete sam, čovječ. Ma šta se prevrćeš, prevrnete? Jes, popio checkpoint, majki, dobro je. Jesam, prepakupio sam i bombu i checkpoint. Stvarno nisam popio. Oće krenuti. Vidi po ovom kako je pre nas uspeo. Pa zato što... Šone, Šone, moraš na točkovima voziti, znaš. Aha, pa znam, brat, ali nije do mene, brat, izvini. Teško ga je kontrol sad. Jes malo, teško. Kugle smetaju da ih izbacimo, vidi ga izlete čoveč. Ne da dogovorimo da ih izbacimo. Vidi ovo, molim. Op. A rampa će ovaj gol sad. Sad kad neko dobije rampu, mene izbaci. Izlet će sve, ne znam ko će prvi dobiti rampu, ali odlaze kugle u... do grada dole. E, ovo već može. Ovo je na dva točka ide. Bože budalež, ja mu kažem mora na sva četiri ići, on ili na krovu vozi. Pa brate, znaš da ja sam profesionalac, no s kerike, brate. Obavezno ljudi, pogledajte ko su nadina. Eto, bravo. Bravo. Hvala. Eto, ja sam zajebao, gotovo, gotovo. Ej, Niki, Niki! O, kikariki. Ne sjećaš se krskom stari intro. Kako se neću sjećati, vrate moj. Nije ti, Šone. Što je ovo sada sjeći? Nemojte me, ljudi, nemojte me. Nemojte me, nemojte me sad. Jaaa, iđe, jaaa! Nemojte me, nemojte. Sad će ove kugle. Jo, jeste ovo, meni više, znaš, ono... Ej, hvala krsko, vrate, baš... Nema na čemu, vrate moj. Gdje gađe ove kugle? Neće te izađu. Evo sad će, sad će. Opa capa. Neće, teške su. Pokup ček. Ne daju se, ne daju se. Ne daju se. Hoćemo ga Šone. Ajde brate, drž se desne. Nemojte ljudi, nemojte. Halo, ej. Nemojte biti. Papci. Dobro. Nismo, nismo. Jao, čuj, nemojte vidi ga što im je. Vidi šta nam uradi, gledaj šta nam uradi. Ajde Šone, levo. Pun levi. Brate, idem, ja u rikver. Evo, kugle su lagane za kamion ljudi, vjerujte mi. Pa jesi istjaru koji? Pa nisam, ne može visoko ovo. Evo ga žuta izađe. Padine, stani, stani koči. Pa mi on je prejak. Jes brz čoveč, gledaj što ideš. Gledaj ovo, on kugle ko da ne postoji za njeg. Ma šta, nije da postoje, nego ne postoje. Pa šta sam rekao, ko da ne postoji. Jednu sam istjaro. Jes, jes, te u krsku izbaci jednu. Udar još koji. Jo, Impe, beži. Bježi bolan. Bože, bože, bože. Nisam ja Impe kugle. Da ne misliš niza te, ali udari ozbiljno. Stiza, koji ste? A, što ne, treći. Trebali smo, jo, ne! Te, uzmi ga, molim. A šta je u face to face, ali mi se ne možemo ni izbaciti ovdje, braćo. A možemo, a možemo, već ne znam. Oš sad da ti pokažem da možeš. Oćeš sad da vidiš, ne možeš. Vidje ovaj pick up ko u The Long Drive-u mi. Fataj ga, fataj ga. Ali on jedva ide, čovječe, vidi ga što... Šone, za noge ga fataj. Jo, vidi ko je nabio ove kugle ovdje. Ko nabio je kugle? A ovo Impe, bro. Pa ti sad usporen, ti dok kreniješ god men trep. Bježi krskmo. Dej, ajde da ga sačekaš malo nas. Eee, ne može, ovo ne ide, braćo. Ide, ide, brate, sam traga. Eto nas. Ajde, Šonadin, idemo. Ajde, krskmo. Uuu, vidi ovo driftalica. Al se iznena, što radiš ti, Impe? Oguraj. Debolan, bježi, šta ćete gurat? Šta je ovo, ljudi moji, ovo... Impe, tebi je osovina otišla izgleda, boga mi. Šuti, nešto mi je otišlo, znači sve radite. Pa je skrinu Impe. Evo me, utuzli. Utuzli. A u, vidi ovo sa. Ja, nemoj. Evo će biti zanimljivo. Jeste, morao ti restartovat, nisi jel? Što bi restartovao, brate? Pa vidim da zaglavio tamo, kontam šta se dešava. Ja isto kontam da mogu guma kukam. Šut baš, one, šut. Možda ne zna igra sam, nemoj. Ljudi, ajde, ajde, ja nisam još nikoga izbio, nisam nikoga izbio. Evo, sad ćeš. Ovo, odavši kugle, gledajte ovo. Vidi, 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 vidi kugle. Ako sad ne, ako ih sad ne izbacimo sve. Stani, ne daš ko te juri. E. A, uuu. Šta je sad? Ja, bože. Kombi, kombi. Kombi. Sve je crno. Kombi, kombi. Moj plavi. Evo, ovaj se približa. A vidi, kugle skoro došle ovamo do kraja. Nije skoro, nego što došle. Došli do kraja, to je to od kugli, idemo sada čista staza. E, sad je easy, sad je easy. E, sad se već možemo i potrkati. Joj, što se udaraju, ističite me. Ajde, hvala, guram, poguraj, mat, guram, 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 guraj! Ti kečap? Nemamo kečap. Imam ja kečap. Ma imaš ti, ali nemam ja za ovog. Impe, koja je za tebe trka? Dobra. Bored, jel to? Nije, isto face to face. A, pa to mi ja rec. Što? Ali ima bombi. Biće, gara. Ne znam. Definitivno ljudi sa bombama bude malo zanimljivije, bude malo i hejta. Ne, dobro je i ovako, dobro je i ovako. Opa.
Oj! Joj, šta ja uradi, ljudi, udarte me, molim vas, evo me. Evo, dobro, sve u redu. Pa ne moraš trčat, vozi. Opa, capa. Ja mislim ovo ide na rakete. Raketni pogon, klikćam ja, e, neće, klikćam, bravo. Svira on! Sviraj, sviraj. Ovo, što ide ovo? Ne! Eto, ja ispod. GG. Bravo, bravo, bravo. A moguće ja uvijek DNF da dobijem, ja ne znam kako je. Stalo mi reći, šta si uradio, Boras? Po zape o mapu. Moj, ovo ide ovaj kamion. Prednjim dijelom, jel? Ma da, haubica. Ljudi, men se čini da se kraj približava sad, ne znam, nisam... Meni se čini da ja neću vidjeti, ja neću vidjeti. Vidi ovog, vidi ovog, matari, vidi ovog, Rikard moram ići, guraj, guraj, brat. Evo, guraj. A gdje ljudi, nemoj pobjeći tu desno. Krska, ne tu desno, Boras. Vidi ovo, vidi ovo, moj ipe, ja ne znam šta sam. Što nas je snašlo? Ne mogu da prođem. Eto. Rikvart, Rikvart, James, Bond, Bondi. Izađe, kugle više, hoće mi izvati. Ajde, okreći ga. Nemoj sad, šta imate ljudi, gdje recite mi da odmah, da znam da li da... Kamion, 600 ton, 600 ton. Kamion sive, a crvene boje. Sivi kamion, crvene boje. Nemojte, nemojte, nemojte. Još kako da nisi. Nemojte, nemojte, nemojte. Opa! Opa, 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 opa. Ode izlati on. Nisam pao, nego me je eksplodirao gore. Eksplodirao, majne... Dobro, da, bravo. Dobro je, ponašaj se, ja, ovo, ali mene sad, gledaj mene tako. Sad, jel moguće? Ne, mrš! Ne, zezno. Eto mene. Ne! O bože, kako ja volim da izlećem iz ovoga zelenog stranja. Jel tu izletio krsko materic? Ne kažem se stranje, nego kakenzija. Kakenzija. A, ne preporučujem. Ej, hvala ti. Jes, ti iz meni uvijek zubavu kaj god se zeznim. E, ljudi, ja ako sad malo požurim, ja ću stići za rampu. Jesu, ali znaš što ti rekao, što me pust mene ću udar, brate, imam feeling. Ja ću sam malo da požurim sad. Neće, ali ne ljutim se, ajde, šta. Ima čovjek pravo go ti... Krškao sam prvi krk. Neću, pustit ću vas obojicu. Oćeš, oćeš. Ja. Eto me, eto me, aj ća vidimo se. Au, brate, evo još jednom sam uspio, brate. Ja sam rekao vam ljudi, eto, ja vam kazim. Jesam, kako da nisam. A kako ste ispao, brate, nije mi jasno. Evo ovako. Da, ne, a kako ste ispao, ovaj nije ispao, majmun. Pa, brate, da snijeg udario. Pa nije me udario, nisi me zakačil. Pa udario sam te, bukvalno. Nis. A što ste se što ne vratio? A, uboraz, evo vidiš zašto. Što se vratio, da mi reci? O, to što pitam, što sam se vratio, udario me čovjek rampom dva puta, ti mene pitaš što sam se vratio. Pa si ispao ili? Pa ne, ba nisam ispao, refrešovo ja sam. A što si refrešovo? Jel si je sprdao? Materit, jel si ti sprdao za te pitan? Ma ne sprdam se. Šta je lud, toliko materi da refrešim, šta je što? Možda voliš da obnavljaš to gradivo. Da, to brate, gradivo, gradivo. Znam da sam bio negdje pred kraja, ali ne znam šta. Još sam bio, koji ti? Mene udari, tebe ne udari i ti bidaš. Oj, stižem vas, stižem. Oj, vidi ovo materi, tve. Dobro ću. Ne, seri, o, uzeo s checkpoint, dobro. Pa bilo bi puno fakat, brate, da sam 10 puta izlete. Mislio sam rekao, dobro je pa je bio tu u prizu. Ne, neće me stići, valjda. Gađe, šoneta sad kad bude prolazi. Dobro, brate. Hoću. Evo, ovaj s kombijem. Neko će fasovat. Kombi, sve, gađe, ne! Ode, šone. A što ja uvek moram da je ovdje, uvek ja ispadam sa staze. A bro, zavljaj ću, te što si maksus. Čekam ga, utješ se lijepo, te utješ. On zeza još ljudi mene, on mene podzezava. Podzezava, da. Ovo ne ide. Podkakite. Eto. Brate, jesi htio sam zanimljivo malo? Jesi htio, jel govorio? Evo sam tražio. Meni je stvarno žao. Ja završavam sad. To je sjajno, bravo. Ma, ti si talent. Bravo ti ga, bravo. Ti si fenomen. O, izbjegu je čovjek. A ti mene gađu. Ej, bravo. Ojeja, idemo gaz. Motaj. Meni je stvarno žao, opet, mislim, kao što moram u Išone, to moram i u tom, mislim, ne znam, a sad ću kod sebe DNF dobiti. Da, tako to je obično radi. Biće nervira, ali dobro neće, face to face. Krško, sad, brat. Oj, bože, ali odleti, jedno na Empire State Building. Ali dobro je tu, sam, a nisu.
Ja ne znam da li sam ja jedno 15 puta ispao sada za vrijeme ove trke. 3 ili 4 puta. Evo još jednom. A vidiš da nisi ispao, tu si. Ej bože. Vidio mene sa ganja, vi materi. Vi treba, druže. Znaš što se skjera? Vi treba. Vidi ga. Java kažu nekad je brzo ovaj kamion. Da zna, je brzo, ne možeš povijeća, laj barem ovako da me odgura. A izvaćeš ti me. Eto, to je desno. Desno ga. To neće desno. Ti njega guraš, druže, ti njemu polažeš. Sad tu ne daj mu da prođe. Sad ću ja dok se okrenem kamion tamo pokupit. Ja sam odmah iza. Joj, neću, udarit će me 100%, brad. Moraš požurit krsko. Nećeš uspjeti. Hoće, uspjet ću. Imam feeling, brad. Eto ga, već je tu. Šta radiš? Šta radiš? Daaa, ću se! Ja sam profesionalac, eksplodiram svi. Bravo. Udar me, brate, udar. Hvala. Gure. Brate, ba. Neš proći svega. Ja se žurim, brate. Ti završio trku, jel tako? Jel on ili ti? On. Buraz, ne možeš to. Ne možeš to, kako ne shvata? Vidj budale. Al buraz, gubiš vrijeme, džaba. Evo vidi, okrenit ću se, evo. Juj tamo, tu prije kreći. Op. Gotovo. Kraj. Gotovo. Idi bova, možda me istigniješ da ne dobiješ to na f... Vi budali. Ne znam što ovo mi je zanimljivo. Što ne moraš past, vjeruj mi, moraš past. Drugi nema. Ti. A zašto tu, brat? Pa da ovaj ne bude na f dobiti. Pa bova, sluti. 100%. Evo, brate, još ga pokušam. A ne možeš ga ukrenut da si pita, evo. Pa kako ćeš, brate, kad znam se ispravi. I ovo nemoj dva treći. I ovo što je zalogovato? Ej, jao, ništa. GG, pokušao sam, ljudi moji, pokušao sam, ali eto. To zove masterizam. Masterizam, GG, dobra trka. Jer je nesansa. Dobra trka, fenomenalna, kakenzi. Idi balan, trkaj se, nemoj šta stoji izdu. Oooo, šta se trka, još dva checkpointa, vrati, tamo nazad. Stigo bi. Evo sad ću probati. Mi hriv slučajno. Pa ništa, ja samo ste ne 10 puta izbacivali, nema veze, ne ljutim se ja. Ej, ali krsko, ništa se skiraj, sad će njegov vid. E, sad će njegov vid, bravo. Sad će ja da nam vdobci, ja. Obavezno idite kod Impeta i kod Čoneta, isto smo snimali face to face, like, share i subscribe, zdravo.